nije tajna da ja nisam bio u većini. I nije tajna da sam ja retko kad u ovoj zemlji bio u većini. I nemojte da me krivite. Znači, da sam ja 5. ili 6. oktobra rekao u redu, radit ćemo ono što hoće većina. To je, dame i gospodo, bio legalizam. Većina je htela legalizam. Legalizam zna se šta znači. To znači zakoni i ustav Slobodana Miloševića da se striktno primenjuju i to da ih primenjuju ljudi Slobodana Miloševića. Sve drugo je nelegalizam. Ja sam rekao u redu, ajde negde između ćemo. Malo ćemo da ga pošaljemo u Hag, malo ćemo da poštujemo njegove zakone i da bude 1:1. Ali to većina ljudi nije podržavala. I nemojte da se zavaravamo. Sada da napravimo anketu u Srbiji, ljudi bi rekli, mi hoćemo da se sve to raščisti, ali da mi legnemo uveče, a sutra ujutru da to bude završeno. A nemoj samo nas neko da poziva da mi to radimo, nemoj mi da prljamo ruke, neka to uradi Zoran Đinđić, posle ćemo da ga smenimo i da kažemo nije bio dobar, uradio je posao, odlično. I još nešto da kažem, nemam ja uopšte problem sa tim. Znate, mene je Bog dao kao jednu osobu kojoj ne treba ljubav. Ja imam ljubav svoje žene, svoje dece, svojih prijatelja i meni ne treba da me neko voli. Meni treba da obavim posao za koji sam postavljen i ja ću to da uradim. Tako da nije meni problem da ljudi kažu ne radiš dobro. Ja ću to da uradim, dao Bog, i onda ćete svi vidjeti za godinu ili dve da je to bilo ispravno i da je to bilo neizbežno. Znači, ona je morao da se nađe u Hagu zato što je to bilo neizbežno. Zato što da nije, on bi bio na sudu koji bi ga oslobodio, koji bi mene poslao u zatvor. Isti taj današnji sud. Tako da nije bilo šanse da mi sačuvamo obraz pred svetom i da kažemo ajde sudimo im u našoj zemlji, pa ćemo mi smo ponosan narod, mi. Ne, nego da se obrukamo i da na kraju on kao heroj izađe, da nema dokaza, ili da kažemo u redu, ajde poslaćemo do onoj Karoli del Ponte, isti su i on i ona, neka se tamo snalaze kako znaju, a mi da krenemo dalje on posao koji nam predstoji, a to je ekonomija. To je istina o našem društvu, o našim reformama i zašto nama ponegde tako šepa kao što šepa. Ali nemojte mene da krivite što to ne ide mnogo brže i mnogo oštrije, jer sutra će isti ti koji od mene traže te mere da glasaju protiv mene i da kažu ma jesi, ti si kršio zakone, nisi ti baš za ovu zemlju, ova je zemlja Švajcarska, njoj trebaju zakoni, poštovanje, mi smo fini narod i takvi smo mi. Ali nismo loši, mislim da smo za ovih godinu i po dana dosta stvari uradili i što je najvažnije, vratili smo poštovanje sveta. Kažem, danas ja kad odem negde, mene gledaju kao ravnopravno. I Bush, i ne znam ni ja, Blair, i Berlusconi kažu, čestitam, vaš narod je sjajne stvari uradio ovih godina. I to je, posle nekoliko desetina godina, velika stvar. Srbi vole legalizam, to sam saznao. Ranije nisam znao. Da vam kažem, mi možemo ovde u ovoj atmosferi koja je malo onako, da kažem, dobra, da malo možda izgubimo kompas. Ali većinu u Srbiji danas i najpopularniji su oni koji još uvek kažu mnogo brzo ide, mnogo radikalno ide, mnogo se zakoni zaobilaze. Nemojte, vi niste ti, ali kad izađemo sutra na glasanje, onda će oni koji kažu sve što je brže od puža, to je prebrzo, oni će da dobiju većinu. Zato što se takav je mentalitet koji treba mi da menjamo. Znači, ili ćemo kao manjina da nešto radimo što većina ne prihvata i ne podržava, ja nisam za to. Zašto bi mi kao manjina sada u ime većine radili nešto što većina ne smatra ispravnim, ili ćemo se složiti s tim da polako to radimo dok većina to ne podrži. Ja sam mogao da dignem ruke i da kažem u redu, obavio sam jedan istorijski posao, meni je savest mirna. Moja misija je bila da smenim Miloševića. 6. oktobra ili kada je već otišao u zatvor, mogao sam da kažem, srpski narode, ja sam svoje uradio, 10 najboljih godina života sam žrtvovao da bi jedno zlo sklonili. Jer i onako su ljudi rekli, to što on hoće, to nam je sumnjivo, kakva ta Evropa, šta će nama Evropa, imamo mi našu Aziju, lepo je nama. To je bilo tako u januaru, februaru, martu 2001. godine. Ja kakav sam, ja sam rekao ne, naterat ćemo da većina podrži to što je, protiv čega je. Ja sam pristalica politike, ajde da nađemo stvari u kojima svi možemo da dobijemo. Ajde da ne nađemo stvari da se sporimo gde neko može da izgubi.
ima toliko stvari gde možemo da dobijemo u saradnji, ajde da njih uradimo, pa kad sve njih uradimo, ajde onda da se delimo. Ako mi od Evrope ne naučimo da može 24 nacije, ako protestanti i katolici koji su 300 godina ratovali, da žive zajedno i da prave jedinstvenu Evropu, ako od njih to ne naučimo, onda nismo ni zaslužili da postojimo kao zemlja. Ja sam naučio i budite sigurni da ja neću nikada biti neko ko će igrati na razlikama. Mada znam da u ovoj zemlji se najviše glasova dobije ako kažete oni su nam krivi. Bilo na koju stranu. Moj problem je što kad kažem ljudima dajte da nešto uradimo, pitaju me a protiv koga? Amerike, Rusije, Kine, ja kažem ne, ni protiv koga. Mi nemamo protivnike, mi imamo partnere. Onda oni kažu mi to ne razumemo. Mi razumemo da nam kažeš ko je protiv nas, pa da mi vidimo šta da radimo. To je naš problem kao da mi se lako ujedinjujemo protiv nekoga, a teško se ujedinjujemo za sebe. Ajde da kažemo dajte da mi uradimo nešto za sebe, pa kad sve uradimo za sebe što možemo da uradimo, ajde onda da uradimo nešto protiv nekog drugoga. I taj trenutak neće nikada doći, jer uvek ćemo imati šta da uradimo za sebe. I vi ste mlad čovek, ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Pošto ja imam nameru da još živim u budućnosti. Ako ste fair, pa pomislite kako je bilo pre godinu i po dana u ovoj zemlji. Pre 2 godine. Teror, preko televizije, agitacija, niste mogli da upalite dnevnika da vas ne zastrašuju, niste mogli da izađete na ulicu da vas ne zastrašuju, niste mogli da izađete preko granice da vas ne preziru. To se sve promenilo, znači nije baš tako da se nije promenilo. To što nije idealno, a kad je bilo idealno? U vreme Titovo kad smo dobijali kredite zbog istok-zapad, pa smo dobijali kredite koje nismo zaslužili i koje mi sad treba da vraćamo. Tad je bilo idealno, nije ni tad bilo. Je li bilo idealno u Jugoslaviji kralja Aleksandra? Kad smo sa Hrvatima i Slovencima se tukli u Skupštini, nije politike bilo u ovoj zemlji, ni tad nije bilo. Pa je li pre toga bilo idealno kad smo bili u Prvom svetskom ratu? Nije. Je li pre tad bilo idealno kad je bila aneksiona kriza sa Austro-Ugarskom? Nije. Je li pre toga bilo idealno kad su se na dvoru tukli Obrenovići i ubijali? Nije. Nemojte sada da idealizujemo pa da kažemo sad je loše, a ima vremena kad je bilo dobro. Mi smo krenuli na putu poboljšanja, a nikad nam nije bilo dobro u istoriji. Meni je jako žao što smo mi sačekali 5. oktobar, a što nismo 5. oktobra 1989. godine srušili Miloševića i što smo imali 4 rata i što smo imali 1.000% hiperinflaciju i bili svetski prvaci u tome i što je otišlo kapitala iz ove zemlje da ga više ne možemo pronaći po svetu, to je meni jako žao. Ako vi mislite da vi možete sa jednom potpuno upropašćenom zemljom za godinu dana da uđete u situaciju da dođete u banku, da uzmete kredit pod normalnim uslovima, ja se bojim da ste vi promašili zemlju. Otiđite u Švajcarsku pa ćete dobiti kredit takav kakav hoćete. Ali to je švajcarski narod 500 godina se borio za to i nije bilo moguće da mu se desi ovo što se nama desilo. Znate, meni je jedan Švajcarac rekao, kako se može to kod vas desiti? Ja sam rekao, znate šta, pa imate i vi takvih kao Milošević, koliko god hoćete u zemlji. On rekao, da, ali oni nikad ne mogu da postanu predsjednici Švajcarske. To je problem. Ako neko u Srbiji zna kako bolje da vodi zemlju, ja ću mu biti zahvalan, moja porodica će mu biti zahvalna. Nosit ću njegovu sliku na zid ću da stavim. Rešite probleme u Srbiji ako možete, ali dajte da mi neko kaže kako. Dosta mi je toga da svi znaju da nije dobro i da bi moglo i bolje, ali ja nisam čuo ni od koga kako bolje. Pa jeste, mi sada opet preuzimamo sledeću inicijativu, jer za razliku od ovih drugih koji se bave, da kažem, državnim brigama i stalno su zabrinuti, mi se bavimo dnevnim problemima, i oni i ja, a to je budžet, to su plate, to su penzije, to su socijalna davanja i mi vidimo koja je šteta dnevna za nas iz otezanja tog procesa. Znači, ako bi taj proces bio skraćen i ako bi mi rekli, evo, to je ta država, prema spolja ona je jasna, a prema unutra ćemo još definisati, mi rešavamo čitav niz dnevnih problema koje sada imamo. Ako to ne rešimo, mi ulazimo u nove dodatne dnevne probleme sa radnim mestima, sa stanjem ekonomije, sa investicijama, sa garancijama, sa kreditima. Drugi ljudi koji su na drugim poslovima, oni to vide iz nekog drugog ugla. Oni gledaju da li će da dobiju 2 ili 3% na rejtingu ako budu tvrdi, ako budu principijelni, ako herojski nešto izjave, ako kritikuju, ako su nezadovoljni. Jer u principu u svakoj zemlji lakše ćete pridobiti ljude
kritikujući, nego predlažući nešto. Jer kad kritikujete, onda zapravo ste kao jedno platno gde svaki građanin može da projektuje svoje nezadovoljstvo bilo kog izvora da je. Znači, onaj ko želi da na nezadovoljstvu profitira, to lako može. Ali to je neodgovorno. I zato u drugim zemljama postoje mehanizmi da se ljudi koji šire nezadovoljstvo, koji podstiču agresiju, koji podstiču destrukciju, oni su i Ustavom i drugim zakonim i javnim mnenjima i nezavisnim institucijama ograničeni u svom destruktivnom delovanju. Mi kao zemlja još nismo izgradili te mehanizme. I kod nas se poeni najlakše skupljaju mobilizacijom onih najnegativnijih emocija u ljudima. Mržnje, straha, sumnje, skepse, pesimizma. To su osjećanja koja su prisutna u svakom čoveku iz raznih razloga. Ja nemam dovoljno vremena i frustriran sam. Ne vidim svoju decu dovoljno. Ne mogu da se posvetim nekim svojim... Ja osjećam, bez obzira na sve drugo, ja osjećam određeno nezadovoljstvo. I svaki čovjek iz nekog razloga osjeća neko nezadovoljstvo. I sad ako neko bi hteo da napravi politiku, objašnjavajući meni da razlog za moje nezadovoljstvo su neki drugi ljudi koji ne rade dovoljno, pa ja moram da radim zbog njih. Lakše će me na to, instinktivno ću ja lakše da poverujem da su drugi krivi što sam ja nezadovoljan, nego da mi on još kaže bolje organizuj svoje radno vreme, nije ti dobar menadžment, premalo delegiraš na svoje saradnike, premalo veruješ ljudima, premalo se baviš svojom porodicom i kad si sa njom. Ja onda kažem, uvek nađem razloga zašto to nije tačno, jer ako bi priznao da je to tačno, onda bi morao da menjam svoje ponašanje. Dakle, jednostavna činjenica je, ako hoćete da na nezadovoljstvu ljudi gradite politiku, lako ćete u tome uspeti, ali to vodi u katastrofu, jer ćete na negativnoj energiji napraviti politiku koja će srušiti i ono što je moguće, a neće se desiti zato što će ljudi da budu protiv. To je, između ostalog, plivanje niz vodu, da vi znate ljudi su nezadovoljni i onda im podilazite i kažete im u pravu ste što ste nezadovoljni. Jeste, ne možete da živite, imate male plate, imate male penzije. A odgovorna politika je da kažete najprej da vidimo šta je realan uzrok toga, ne individualna odgovornost Miloševića i ovih drugih. To je već ispričana priča, nego strukturno. Koliko se radi u ovoj zemlji, koja je produktivnost ove zemlje, koji je tehnološki nivo privrede ove zemlje, koja je konkurentnost ove zemlje, koji je stepen organizacije u proizvodnji, koliko se rasipa. Vidimo, znači, šta je razlog zašto su proizvodi, zašto je privreda, zašto je produktivnost ove zemlje ispod nivoa koji bi omogućio dobre plate i da vidimo šta je rešenje. To je odgovorna pozicija, ali onda se već sukobite sa navikama, sa pre svega neradnim navikama, onda se sukobite sa mentalitetom, onda od ljudi tražite da se oni trude i to je već nepopularno. Najpopularnije je da kažete vi ste ljudi u pravu, krivi su oni što vam ne daju te plate, krivi su oni što nam ne daju te penzije, a mi ćemo vam dati kad mi budemo na tom mestu. To je jedna poznata populistička demagogija koja, nažalost, ponekad uspeva, ali je ona u krajnjim svojim konsekvencama destruktivna. Jer vi onda ljude odvraćate od rešavanja onih problema koje bi mogli da reše i skrećete ih na jedan kolosek na kome se nikada problemi neće rešiti, a to je uvek su drugi krivi i mi uvek imamo prava da tražimo, da se žalimo, da budemo nezadovoljni, a nikad nemamo odgovornost da nešto više uradimo i da se potrudimo da popravimo svoje stanje. Ali šta da radimo? To je viševekovni mentalitet. Pa ja opet bih rekao, dajte da pogledamo činjenice. Ja imam tu na stolu analize mesečne načina izveštavanja o radu vlade medija. Ne znam da li će vas iznenaditi ako kažem da je 70% negativnih izveštaja u medijima o radu vlade i o meni lično. Da postoji 20% neutralnih i 5-6-7% pozitivnih. Dakle, to je činjenica. Činjenica je da nema zemlje na svetu gde takve klevete i takve laži kažu o meni kao premijeru i o vladi kao što imate naše medije. Ne postoji na zemaljskoj kugli, ja vam garantujem čim god hoćete, ne postoji na zemaljskoj kugli takvi slučajevi, takvih kleveta da vas optužuju da ste organizator ubistva, da ste organizator šverca, da ste organizator mafije, da ste ne znam ni ja šta uradili i još u istim tim medijima vas optužuju da imate kontrolu nad medijima. Znači, isti oni koji vam kažu da ste kriminalac, da ste ubica, vam kažu da ih kontrolišete. Jedino ako ja nisam smislio neku taktiku da kroz to da me optužuju da sam ubica, ja zapravo dižem svoj rejting u javnom mnenju. Tako da, mislim da ne samo da vlada nema nikakav uticaj na
praktično skoro nijedan medij, nego mislim da je to apsolutno otišlo u takav ekstrem da će biti potrebno i vremena i samodisciplina i truda da se to dovede na neka pristojan nivo. Zamislite, sutra ćemo imati berzu u Beogradu i sutra će neka kompanija da bude kotirana na berzi i vi ćete da imate deonice te berze. I neke novine će da objave da je vlasnik te kompanije ili da su vlasnici te kompanije kriminalci, kao što je, da su lopovi, da su, ne znam ni ja, imaju neke račune. I ako padne vrednost tih deonica 50% i vi izgubite i hiljade drugih ljudi izgube, ko će biti odgovoran? Taj novinar će da kaže ja štitim svoje izvore, kao što danas kaže. A šta ćete vi da kažete svojoj deci ako dođete i kažete mi smo štedili 10 godina, uložili smo u deonice te kompanije i sada smo izgubili polovinu toga. Kao što su građani Amerike izgubili na ovim skandalima sa Enronom, sa WorldComom i sa drugim kompanijama. Mislim da su to ozbiljne stvari. Znači, ta jedna anarhija u javnom životu Srbije, to da reč ne znači ništa i da je reč strašno jeftina, je jedna iluzija. Jer u svetu u koji mi ulazimo, reč je kao ugovor. I ako nešto piše negde u novinama, iza toga mora da stoje neki dokazi, neke činjenice. I mislim da ćemo se mi suočiti sa tim otrežnjenjem vrlo brzo. Naravno, to će opet biti protumačeno kao pokušaj da se uvede diktatura činjenica i istine, ali mislim da nema zaobilaznog puta. Mi moramo da uvedemo princip odgovornosti u politiku, u poslovanje, u javni život. I ako je nešto tačno i dokazano, nema nikakvih problema, to može da ide na sud. Ali ako je nešto laž, to mislim da ne bi trebalo da bude objavljeno u novinama. Dobro večer, hvala vam na srdačnom prijemu i hvala vam što ste večeras ovde i drago mi je da posle nekoliko godina se nalazimo u ovoj dvorani. Prošli smo dosta težak period svi zajedno i na trgovima i u salama, ali evo možemo sa zadovoljstvom da kažemo došli smo danas da analiziramo ono što je urađeno u ovih proteklih godinu dana, da čujemo pre svega vas, kakve su vaše ideje o putu kojim se kreće Srbija, koje su vaše primedbe, vaše prigovori i u svakom slučaju da imamo jednu za nas, za našu zemlju, neobičnu situaciju da vlast sluša narod i da to postane i običaj. Da s vremena na vreme, ne kad su izbori, ne kad se nešto traži, nego u jednom normalnom radnom postupku predstavnici vlade dođu, razgovaraju sa građanima i pitaju ih kako oni preživljavaju ovo teško vreme, gde imaju probleme i gde možemo mi kao vlada da im u tome pomognemo.